Ljudi moji, dobro nam došli u naš novi video. Ovo sam namjerno htio da snimim. Ja sam njih zvao da idemo negdje na ćevape, kažu oni nećemo. Rekao, ako nećete vi na ćevape, hoće ćevape vama. Tako da sam ja sad donio nama da jedemo. Ne samo nama, nego i djecu tamo, naravno, jedu i djeca, da se ne bi vi sikirali puno, pošto uvijek neko piše, a gdje su djeca, onako, ovako. Daj nam, šta gledate u vidu? Kako pojesti? Vidio sam, ima desetke, sad ćemo vidjeti ko će koliko pojesti. Jogurt. Evo ga, imamo i pomfrit. Luk. Fali biber i sol. Evo svačaram. Viljuške. Eto, ljudi moji. Ko ne zna za sebe, šta ću mu ja bogam znam za sebe. Jeli su mi se baš puno i to dobri su, nisu, vidite kako veliki. Vruće. Tak. So. Tako. Aj, biber. Sol. Prijatno vam. Prijatno vam. Ljudi, ćevapi su za mene perfekcija kad ja negdje izađem. I to s lukom. Nemoj meni nositi ćevap bez luka, ja ga ne mogu. Znači samo s lukom. Ovo je ćevap. Dobri. Čekaj. Čekaj, še pa probuju. Kaže Fatima danas, eto bola, mogli smo neku pitu, nemoj, molim te. Nemoj, reko, molim te. Nemoj, reko, mislit će ljudi da mi samo od pita živimo. Nije to tako, ljudi. Jer to što mi vama prikažemo, to je jedno. Jesam vas iznenadio. Jesi. Vkusna. Hvala. Čavlja, to še ti malo. Klasa. S jogurtom. Jel dobro? Onda i ne idem se sad, ljudi, zato što ne možeš pušiti. Vamo, odjel za hranu, možete samo da jedete. I onda imate drugi objekat, recimo, gdje možete da pušite. Ovako bolje otiđeš, kupiš, dođeš kući, jedeš, zapališ, brate, onu cigaru i... Eto. To je stvarno dovoljno sve što se uvrti, ali eto šta. Bolje u kući, doma. Ja sam baš odladila.
Чарли спал. Ты услышал тебя сразу. Šteta što Charlie ne jede ćevape. Jedem svoj hranu, gledam nas. Kakvi su Fatima? Dobro, odlično, bogat. Už možeš to sve povesti? Hoću. Kako sam gladna, hoću. A i gladna si. Jesam bogat. А ты? Сможешь все? Može. Ja sam znao 20 odmah povesti. 20. Joj, Riki, naručili 10 pojeli, hoćemo još i opet po 10 pojedimo. Молодцы. Вкусно. Jesam stvarno dobro. Tako da ljudi, danas evo malo promjene. Znači da ne kažete uvijek pita, nije pita. Ima evo nekad je ovako roštilj neki. Prva stvar, druga stvar. Valja nam stol. Не знаю, как кому, а мне валяет стол. Malo je neobično, pošto nam je onaj stol bio visok i navikli smo ovako isto u školi. Sad ne možemo. Ali ja sam i htio ovako klub stol uzeti. Oni mi se sviđaju nekako, sve ti je na dohvat ruke, ne moraš dizat ništa, sve ti tu. I ovo sam jutros otišao na kafu, a došao sa stolom kući. One nisu ni znale. Jes Bogam, živaj se. Znaš ti iznenaditi. Charlie. Hoće baba, Charlie. Получаю наслаждение. Я помню первый раз, когда... Помнишь, ты появилась на ЧВП? U Sloveniji. Он сел культурно так, нож, вилочка, так. Я на него глядаю, чекай, Да. хлеб руками. Разлита вода. Нормально. U Mariboru. Угу. Čevabdžin sa Sarajeva. Угу. Все было так. Лепый интерьер. Такой. И вкусные чевапы. Ja sve jedem rukama i pitu i evo i čelo. Najdem se. Ali imam ja rana, neće pomfrit jesti. Tu je on. Pomfrit je isto odlično, dobro. Nedavno ljudi odim sa ranom. Sad sam ja uzeo miks. Miješano meso, ono.
I dođe porcija pomfrita tu. I ja sam pojeo. Ostane mi malo ono, jer ne mogu stvarno dobar miks praviti. Ali frajer je došao, jeo meso i hljeb i salate, one nekakve razne, ali pomfrit neće, a ja baš volim pomfrit ovaj. Što je rekao? Pa kaže jebote krompir, mene krompir od kuće odjeru. Tako da, prepoznat će se u videu ko je. Dobri su. Bogaj. Malo žena su gusne, bogam. Hvala. Pa jebote, nismo odavno jedli. Kad sam ja išla u Zenicu dodjela. Ja? Kad je snijega najbolje ovo? Da, okej. Ja, opet ću od večeras piti. Meni najgore kad ja vidim da čovjek jede ćevape bez luka. To vam isto da uzite Mercedesa bez znaka Mercedesa. Не знаю, я лук более и везде с ним. Sam što ja luk kad jedem ne solim nikad. Ja ogulim ne tukaju. I me solite. Toliko da iza slike. Обманула. А я уже думаю, так где он там? Hoćeš malo? Malo pojeo sam. Vidi ono glava, gore gdje si nakon dole glava. I bože da radiš šta i radi. No isto da je šišmiš pravio. Что-то Фатима вообще. Ладно. Eto. Pojeo. Hljeb neću, hljeba imaju u Fatimi. Eto, hvala. Ja opet lepim prvi glađu ovako. 4. Tako da ljudi, to bilo to za ovaj video. Mi se vidimo u nekom drugom. A vama hvala velika što nas gledate. Pozdrav veliki.